Ostaće žal mojim igračima sigurno za ovom utakmicom. Prvo poluvreme koje je bilo fenomenalno sa naše strane. Onako kada analiziram vruće glave još uvek, ali negde onako koliko mogu, primili smo golove iz jedine šanse u prvom poluvremenu, to je Partizan. Primili smo gol iz prekida, iz odbitka koji nisam ni video šta se desilo i primili smo gol iz Slobodnjaka. Nemam pojma ni kako bi to odbranili, iskreno da vam kažem, ta druga dva gola, ne znam šta smo trebali bolje. Ostaje žal za time što ja sam rekao igračima da će ovo biti evropska utakmica i da u prvom poluvremenu i pre utakmice da treba da uživaju na terenu i da igraju fudbal. Oni su to radili, negde smo preterali u tome, negde nismo imali oštrinu, nismo dovoljno završavali napade, nismo imali veću ambiciju u prvom poluvremenu da damo gol. Više je to bilo onako, krenuli smo možda nesvesno, možda ih je malo ponela atmosfera i taj prvi gol, da se zadovoljavaju time što mi imamo loptu, što vrtimo, što smo sigurni na lopti, što smo u dobrom trenutku, što smo onako sveži, što je bilo normalno od Partizana, i negde sigurno taj gol koji je izjednačujući pred kraj poluvremena malo ih poremetio i negde usmerio i tu energiju na Partizan. U drugom poluvremenu, kad je Partizan malo promenio, imao više ofanzivnih igrača, teže smo dolazili do prostora i do igre, opet nije bilo šansi nekih izrazitih, dobro su momci držali to, dobro smo se branili i ono, glupa izgubljena lopta, prekid, majstorstvo i čestitam naravno Partizanu, onako znali smo da možemo u svakom trenutku da primimo gol, to su Zvezda i Partizan. I posle tri meseca momci su izgubili utakmicu, ne mogu stvarno da im ništa zamerim. Biće sada Lazetić pustio Partizan, ali dobro, to je verovatno ovde i normalno. Čestitam Partizanu na fer i korektnoj igri i želim im naravno sve najbolje do kraja sezone. Mi imamo sve uslove ovde da svi nas negde vide i sada je sve to kao normalno, da mi budemo treći i da ne izgubimo 14 utakmica ni od koga, odnosno da pobedimo 10 od tih 14, i to je kao normalno. To nije normalno u našem fudbalu, to nije jednostavno i sa druge strane ništa nismo ni uradili. Tako da potrudit ćemo se da budemo, verujemo da možemo. Na kraju prošle sezone smo izgubili od Vojvodine, ja sam tad rekao da ćemo se vratiti bolji. Mislim da je TSC bolji nego što je bio prošle sezone. To pokazujemo, ali je prvenstvo jako dugačko, tek smo na pola, mi smo u dobroj poziciji nekoj, imamo sledeće nedelje Radnički Niš koji će biti odlazak od Zubara, pa ćemo videti kako ćemo da završimo tu sezonu, da uradimo polusezonu, da uradimo dobru analizu i onda ćemo tek da se, što bi se reklo, peglamo u sledećoj polusezoni sa svima.